и камен би заплакао. Mali Željko postavio srceparajuće pitanje Ivanu Marinković, njegov odgovor šokirao sve. Mali Željko postavio Ivanu Marinkoviću pretužno pitanje. Ivan Marinković je u Zadruzi 6 obnovio kontakt sa svojim sinom Željkom Kulićem, koji s vremena na vrijeme posjećuje majku Miljanu i baku Mariju. Marinković je iskoristio slobodno vrijeme tokom jučerašnjeg dana da se poigra sa Željkom, a njegovo direktno pitanje ga je iznenadilo. Šta sam ja tebi? Pitao je mali Željko. Sin. Da, ne, nego sam ti. Nastavio je mali Kulić. Ovo pitanje je raznežilo, ali i zasmejalo Ivana, kao i Marka Janjuševića Janjuša, koji je prolazio pored njih. Šta sam ja tebi? Ti si moj sin. Sin? Da. Pa ne, nego sam ti unuk. A koja si dao boj? Šta sam ja tebi? Koja si dao boj? Šta sam ja tebi? A koja? O. Zatvori! Zatvori! Od tu ovakve prste.